I pozdrav ljudi, moj ime je Aleksandar sa Azaros YouTube kanala, dobrodošli još jednom epizodu igre Brawl Stars u kojoj otvaram kutije našim Spartancima. Pre nego što krenem otvaranjem kutija, želeo bih zahvalim ljudima koji su me zapratili na Instagramu i YouTubeu. Također, u toku i uvijek je u toku nagradna igra na Instagramu, zapratite me na Instagramu Azaros Gaming. Uđite u post da piše giveaway, ispratite korake koje imaju da se ispune i učestvujte direktno u giveawayu, možete osvojiti nešto vrijednosti od 10 eura. Da li je to nebitno bilo šta, da li na Steamu ili Fortnite, V-Bucksi ili Battle Pass ili u Brawl Starsu, gemovi ili special offeru, zavisno se šta imate, nebitno, na vama je, ako budete izvučeni. I majice naručite na Azaros Gaming Shop, Instagram profilu, a mi da se bacimo otvaranje kutija. Na redu je Spartakinja Mina na Instagramu, Mina Andrijašević. Mina nam je pripremila dva Big Boxa, 61 Brawl Box i jedan Brawl Box u Trophy Roadu koji ćemo otvoriti odmah da nam ne smeta. Da ne bode oči, znate proceduru. Mina ima 25 od 30 Brawlera, fali joj, Ginny, Spike, Crow, Leon, Sandy, fali Leggy. Pa ćemo vidjeti šta ćemo da dobijemo. Da vidimo da li ćemo mi dobiti nešto od ovih silnih kutija, ja se nadam da hoćemo, jel trebalo bi. No vidjet ćemo. Pet gemova, dobro. Više volim nekog brolara da izvučem, to bi mi više prijalo, da kažem. Tri gema, dobro, još 40 kutija. Dobro. Ginny! Dobili smo Ginnya, 3 od 3 Mythic Brawlers. To je to ljudi, ako ćete da otvorim kutije, zapratite na Instagramu Azaros Gaming. U DM pošaljite sliku kutija i email adresu ko hoće može da kupi Azaros Gaming, najjača majica na Balkanu, na Instagram profilu Azaros Gaming Shop. Idemo dalje. Imamo li šanse za nekog legendarija? 3 gema. Pam pam param pam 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 pam. Dobro, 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 dobro. Još 25 kutija. Čekaj, ako ostane, znači 26. A da, sad samo su Leggy ostali. Veoma male šanse kao i uvek, ali nikad se ne zna. Izlačili smo i po dva brawlera u jednom otvaranju. To... sad ćemo da vidimo. Sada što nema niko... aj, pa možemo i Star Power za Shelly da izvučemo. Ajmo Star Power. Ajmo Star Power. Ajmo Star Power. Bilo bi lepo Star Power da bi imamo. Pam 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 pam. Koliko još kutija nam ostalo? 7 Brawl i 2 Big. Da li ćemo nešto izvući? Neki Star Power. Da, ne, da, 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 ne, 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 da. Star Power, Star Power. Ništa. Ostalo sam 2 Biga, ljudi moji. Otvorom prvi Big, kaže ništa. I 2 bonusa, GG, gemići padaju ko ludi. I posljednji Big Box za Minu kaže ništa. Oko 100 golda. Par, uj, 5 gemova, dobro, dobro. Šta imamo ovdje sve? Ja, ima se kupi zato za 2000 golda, da, da, da. Ništa, ja bi ti predložio, Mina, da ti uzmeš ove token doublere, 10 komada, to brže sakupiš. Sakupiš kutije. Ništa, ljudi, dobili smo Ginnya, GG za Ginny. Hvala Mini za kutije, a mi idemo dalje.
Na redu je brat Spartanac GX Miralem, na Instagramu Miralem Offline. Brat nam je pripremio 6 big 40 boksova. Ima 23 od 30. Fali Morty Sara, Genie, Spike, Crow, Leon, Sandy. Da li će nešto izvući? Da ćemo da vidimo. Recording jeste. Recording. Dobro je da nije streaming. Nikakvi gemovi da ispadnu, je sam tiketi ovdje. Dobro. Nešto se dugo učitava, obajemo. Hoće li bajemo, šta je ovo, ništa se ne dešava, ni bonusi nikakvi, ni brawler. A dođi bre, sam sam rekao, ni brawler, puk. Moram sredimo svetlo iza. Evo ga, Dini bre, idemo dalje bre, daj nam još nešto. Aj, kad smo već krenuli, bilo bi dobro još nešto da dobijemo. Možda i nećemo. Što mi se spava? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 3 gema, 1, 3, ništa. Imamo 6 bigića, ajde nešto iz bigra da dobijemo, čoveče, lepo. Rapapa. 200 tokena, dobra. Dobro. Ništa, i posljednji big box za danas. Dobro. Dobro. Nije lošo. Aha, nema, znači... Dobili smo Diniku, ljudi moji. Super, super. GX Miralem, brate, svaka čast. Drago mi je, čestitam, uživaj novom broleru. Idemo dalje. Na redu je brat Spartanac Ninja. Na Instagramu vuk.mijatović.549. Brat nam je pripremio... Ups. 2 biga, 33 brawlboxa, imamo brawlbox i megabox u Trophy Roadu, ima 26 od 30. Pali Mortis, Crow, Leon i Sandy. Da li će nešto izvući? Upravo ćemo vidjeti. Da bi mislio, da li će nešto, 5 gemova da ispadne, da li će nešto ispadne oko neki brawler, nešto. Ako ne Legend, da barem Mythic. Barem. Dobro. Tens kutija. E da, da li nam fali neki star power? Ne, imamo sva 4 koje nam trebaju. I papagaja, čuti kiki. Da, 10 kutija još. Brawl kutija, to jest. Sada ćemo nešto iz... Hoćemo, izvući ćemo. Dobrodošao Mortise u familiju. 3 od 3 Mythic Brawlera. I to je to, ljudi moji. Nažalost ništa od Legia, ali, mislim, nikad se ne zna, to sve je moguće. 5 gemova, dobili smo 100 gemova, brate, mele.
2 big boxa. 2 box iz Trophy Roada i ljudi ostaje na mega box. Da li će tu biti neki Legi Brawler ili ne? Pitanje je sad. A odgovor je... Neće. Nikad više u životu ne imao sreće. Fino, fino. 100 power upova za Franka. GG, brate. Ima golda. Ja, vidiš, nije mi rekao, mogao sam nju da dignem na level 9 pa da jurimo star power za Piper. Dobro, nema veze, u svakom slučaju dobili smo Mortisa. Hvala bratu Ninji na kutijama, a mi idemo dalje. I to je to, ljudi moji, što tiče otvaranja kutija u ovoj epizodi. Ako vam se video svidio, obavezno udarite like, sub, share, to zvonce se obavljaju sljedeći put kad izbacim video. Zapratite na Instagram da bi učestvovali u nagradnoj igri. I kupite majice na Azeroth Gaming Shop Instagram profilu. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!